Dragi moji, dobroveče i dobrodošli. Srećna vam nova 2019. godina i ovoj godini se družimo kroz emisiju Specijal intervju. Na moju ogromnu čast, ja sam bez razmišljenja odlučio koga ću pozvati u novogodišnjem specijalu ove emisije i čast mi je da je ona moja gošća u prvoj emisiji u 2019. i u novogodišnjem specijalu. Velika naša zvezda, ogromna zvezda, 85. godine je na samom vrhu, prava dama na estradi i mogu reći zaista umetnik, vlasnica kultnih hitova i pravih evergreenova narodne muzike. Na moje ogromno zadovoljstvo, moja draga Ana Bekuta. Ana, dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče, hvala na divnoj najavi. Tačno je, trajem od 1985. zapravo od tad snimam albume i to je ona čuvena pesma Ja nisam rođena da živim sama. Znači, 34 godine. Rekla bih da ta moja karijera je išla uvek jednom onako uzlaznom putanjicom i mislim da sam tek sada na nekom dostigla zenit, ako se tako može reći. Vrlo neobična karijera, ja to moram da kažem, vrlo, vrlo dugotrajna, naravno, pod jedan, ali neobična po tome što tek poslednjih 7-8-9 godina je to zenit, iako sam jeli pre 25 godina snimala. On je pesma moje duše, kratak ljusak posle suše, on je pesma moje duše. Sa njim život nije bajka, priroda mu loša majka, sa njim život nije bajka. Znam da laže me, znam da vara, prosjak zore, sa njim bit će samo gore, promeni ga srce moje. Znam da laže me, znam da vara me, kralj ponoći prosjak zore, sa njim bit će samo gore, promeni ga srce.
Nekako, ja moram slobodno priznati, izdvajate se od većine, zaista ste unikat i kvalitet. Gotovo sve vaše pesme su hitovi. Vi ste svoju karijeru gradili na kvalitetnoj muzici, dobrim pesmama, bez ikakvih, eto da kažemo, nekih klišeja, mrlja i skandala koje, nažalost, danas ima. Tako je, bez ikakvih primesa sa strane. Meni je ovaj posao svetinja i moja publika je meni svetinja. Izuzetno poštujem ljude koji dolaze da me čuju, one koji kupuju moje CD i uvek sam tu da se uslikamo, da šta god ta moja publika želi. S druge strane, jedno trajanje ne može da bude to ako nema kvalitet. Ja se izvinjam što moram ja da pričam o kvalitetu, ali zapravo sam se sve ove godine trudila da snimam kvalitetne albume. Nikada nisam kalkulisala previše. Ono što je u tim trenucima dolazilo do mene i što mi se učinilo lepim i komercijalnim, ali moja komercijala podrazumeva jedan žestok kvalitet. Nisam nikada htjela da spuštam tu granicu i da spuštam lestvicu. Moje pesme su zaista i kvalitetno urađene, počev od melodije, teksta, preko aranžmana. Za dobre diskografske kuće sam uvek radila. I moja karijera je zapravo, to hoću da kažem, zapravo dokaz da jedan pevač, kvalitetan pevač sa kvalitetnim pesmama može da traje koliko hoće. I ja nikada nisam podcenjivala ukus publike. Znala sam da publika zna šta je dobro. Znala sam da znaju da vrednuju dobru pesmu, kvalitetnu pesmu, i to je bio moj motiv, odnosno sve vreme o karijere me to vodilo. Da uživamo sada, da predahnemo i da sve to potvrdimo vašim novim hitom Pređi na ljubav, nova godina i treba da se slavi ljubav. Ajmo, pređi na ljubav. Druga čaša gotovo, opet si se dobro otrovo. Vidim te turaš, kroz masu guraš, pa pravo za moj so i gotovo, gotovo. Iz tebe noćas priče vino, normalna reakcija, a meni lepo kao da me voliš, ko da ne znam te ja. Pređi na ljubav, pozovi svi.
Uživali smo, ovo je jedna od zapravo novih hitova sa vašeg poslednjeg albuma Ime sreće. Gledamo vas u Zvezdama Granda kao jednu od članica stručnog žirija već nekoliko sezona. Sada je i evo nova, da kažemo, sezona koja uveliko traje, gde ste svi članovi žirija mentori. Vi ste takođe mentor nekih kandidata koje ste vi odabrali u takmičenju. Imali smo prilike da gledamo kako spremate vaše kandidate, kakav je osjećaj spremati i negde naučiti sve te mlade kandidate? Pa bojim se da je nama malo vremena, mislim, ograničeni smo s vremenom i od njih samih zapravo zavisi koliko će naučiti, koliko će vežbati, koliko će raditi. Ja svima njima pričam da je red, rad i disciplina ono što treba da ih vodi u životu, ne samo u ovom poslu, nego uopšte u životu, i da jedan organizovan čovek postiže sve i vredan, iznad svega vredan, neće izostati uspeh bilo šta da odabere, bilo kakvu profesiju u životu. Imam tu sreću da sam odabrala njih 30 ovog puta. Posle prvog kruga preslušali smo 400 i nešto kandidata. Najviše ima Jelena, pa ja. I Viki je tu negde sa brojem kandidata. Ne znam što da vam kažem, tek sam odradila prvih 7 takmičara i 8. januara nam predstoji viđanje sa drugom grupom. Radim u studiju Pink kod moje dobre prijateljice Sonje Mitrović, Hani. I ona se naravno trudi, ona mi dođe ovako kao desna ruka, kao neko ko je iz sveta pop muzike, pa je to njoj naravno bliže, pošto je ovo naše takmičenje se svodi na dosta pop muzike, a ona mi je znači izuzetno važna u tom segmentu. Tako da vidjet ćemo. Trudit ću se, ali ipak... Odgovornost. Pa jeste odgovornost, ali ipak od samih takmičara sve zavisi. Tako je. Podržavati mlađe kolege, već afirmisane pevače, a ja moram da izvojim, eto, najbliži ste između ostalog sa Milicom Pavlović, gde ste i producirali novu pesmu sa njenog novog albuma Tako mi treba. Kakav je osjećaj raditi sa njom? Bila sam počastvovana njenim pozivom, s obzirom na to koliko ja vidim koliko je ona vredna jedna mlada žena, koliko je požrtvovana, koliko se bori za svoj posao, borac. Ja volim borce, volim ljude koji ne odustaju, koji idu napred. E, ona je jedna od tih koje negde vidim sebe na mojim početcima, zapravo u njoj, i kažem, kad me pozvala, stvarno me počastovala, i moram da priznam da je u studiju driblala sam je, jesam, priznajem, ali je usvojila sve što sam zamislila i brzo uči, brzo ponavlja, kapira, sve joj je jasno i zaista mi je bila čast. I slušamo naravno između ostalog i tu pesmu koju ste vi radili. Ana, evo negde se približavamo kraju, na pragu je 2018. Danas je 5. januar. 5. januar, šta želite od 2019. Šta očekujete? 2018. moram da priznam da mi je bila vrlo, vrlo plodna kad je u pitanju moj posao, žestoko, radno. Nisam se svrtela u kući, ne mogu da vam, ni mesec dana, ako bismo sve sabrali. Obično sam bila van kuće, znači na poslu. Pa neka i 2019. bude takva. 2019. je godina divlje svinje u kineskom horoskopu. Po kineskom, ja sam divlja svinja u kineskom horoskopu, i verujem da će mi doneti još žešće stvari, još više posla. Trudit ću se da se maksimalno odmaram između nastupa. Volela bih da svi oko mene budu pozitivni, zdravi, nasmejani, veseli i da nas krase, odnosno da nas raduju neke lepe sitnice. Hvala vam puno, želim vam sve najbolje. Za kraj, Ime sreće, može? Može, naravno, naravno.
Hvala vam puno, dragi moji, vidimo se. Ljubim vas, pozdrav svim gledaocima. Možeš proći život uzduž i popreko, možeš biti na dnu ili da letiš visoko, da postaneš neko ili da budeš bilo ko. Uradi šta hoćeš, od sebe nećeš daleko. Ko da sam se negde skrivala, predugo sam ja na svoju sreću čekala. Da sam ja znala da prepoznam laž i neveru, ne bih ja uste te nikad ljubila, ne bih ni u snu. Sada znam, sada znam, ime sreće je ti si pored mene tu. Kad čekaš zore na mom jastuku, i popreko. Uradi šta hoćeš, od sebe nećeš daleko. Ko da sam se negde skrivala, predugo sam ja na svoju sreću čekala. Da sam ja znala da prepoznam laž i neveru, ja uste te nikad ljubila, ne bih ni u snu. Sada znam, sada znam, ime sreće je ti si pored mene tu. Od kad čekaš zore na mom jastuku. Da sam ja znala da prepoznam laž i neveru, ne bih ja uste te nikad ljubila, ne bih ni u snu. Sada znam, sada znam, ime sreće je ti si pored mene tu. Od kad čekaš zore na mom jastuku. Od kad čekaš zore na mom jastuku.